Dobro večer i dobrodošli u moj novi video. Večerašnji video će se ticati dešavanja prethodnih dana, premda smo svedoci da su u jednom danu desile 3 spektakularne stvari. Prije nego što krenem sa svojim izlaganjem, većina publike kada bude čuva moje izlaganje, vjerojatno će me proglasiti tamo nekim kleronacionalistom, fašistom, nacistom, rasistom, šovinistom i ne znam koje sve neće epitete dobiti. Premda da ja nemam nikakve pretenzije da dođem na vlast, ja se ne izražavam eufemistički, nikome se ne prilagođavam i uopšte me to i ne interesuje i ne razmišljam na takav način. Tako da sviđao se nekom, ne sviđao, voleo me, ne voleo me, bio ružan, bio lep, imao ovakav glas, nikakav glas, to me apsolutno ne tangira, tako i ni ovo što ću sada izložiti uticat će na određeno javno mnijenje da protumači to kao neki pronacionalistički stav iz mojih usta. Naime, u jednom danu smo svedoci bili da je Novak Đoković pratio reprezentaciju Bosne i Hercegovine, Branko Ružić i rektor Đokić su dali određene tužno-patetične izjave i govore za široke narodne mase koje bi trebali da budu nekakva zvezda vodilja i okosnica nekih budućih promjena u našoj zemlji. Pa ajde krenemo redom. Što se tiče Novaka Đokovića, moram da budem iskren, ja sam nekada navijao za njega, već godinama ne navijam za njega. I apsolutno me ne interesuju njegovi uspesi, možda osvoji sve što se ikada osvojilo i da izgubi od nekog anonimusa, apsolutno me to ne dotiče. Jednostavno, već duže vreme tu osobu ne doživljavam kao moju, iz više razloga. Naime, on je arhetip i dokaz da prosto ne možete da budete u samom vrhu svetskog sporta, a da pritom budete neki patriota, rodoljub ili nešto treće. Prosto ne dozvoljava vam onaj ko vas finansira i ko vas dotira. Ja sad tim čak i nemam toliko problema, jer prosto si odabrao takav život i budi to. Ali mi smeta kada neko propagira određeni ideološki i politički koncept koji je koštao naš narod milionskim žrtvama i gubitkom teritorije i prosto pitanje da li se više ikada možemo biološki i nacionalno oporaviti nakon ideologije kao što se zove jugoslovenstvo. Ja nemam ništa protiv da ti to interno u sebi baštiniš i budi ti veruju šta god hoćeš, ali kao neko koji vodi sa sobom i može da predvodi gro mladih ljudi širom sveta, pokušaj neke stavove da zadržiš za sebe. Jednostavno, ne bi bilo zgoreg i ne bi bilo loše. Ne manjka mu ni drugih stavova. Poprilično je tu izražen sinkretizam u njegovim stavovima, gde od ekstremnog zakrštavanja tokom osvojenog nekog poena do meditacije, joge, do Pepe Umaza, do toga da ga neki nazovi patrijah venčava tamo na Svetom Stefanu, do tamo ne znam nekih piramida u Visokom sa nekim poprilično obskurnim likovima i tako dalje. Mislim da to prosto ne može da se spaja jedno sa drugim i da ne ide. Ima tu još nekih stvari kao što je popularizacija dendroterapije, ljubavi prema prirodi Balija, dok tamo neke druge osobe trpaju cevi u Staru planinu i tako dalje. Jednostavno mi ne ide to jedno sa drugim i mislim da to nije lepo da se tako radi. Ali, prosto jednostavno, većina našeg naroda sluša paušalno, razmišlja selektivno i rukovodi se emocijama, što smo do sada više puta i videli i na pijedestal postavlja dihotomiju crno-belo, ili te volim, ili te ne volim, dobar, loš, ovakav, nakav, svakojak. Što se tiče toga što su ga izvikali novinari kao nekog oberpatriotu i ambasadora našeg, ja opet to tako ne doživljam. Prosto sport je jedna trivijalna stvar i ne može da bude reprezent i nikada nije ni bila nacionalnih interesa i to jednostavno nikada neće biti. S moje neke tačke gledišta, ipak su to u prošlosti što se nas tiče Srba bili i vojnici, duhovnici, umetnici,
zaista i oni su se na sebi neki svojstven način pokazali kako se reprezentuje ljubav i dokazuje ljubav u praksi prema sopstvenom narodu. Koristeći različite metodologije u praksi, shodno svojim afinitetima i svojim mogućnostima, oni su dokazivali srpstvo. Prebacujući lopticu preko mreže ili tamo skidajući neku debilnu zastavu tokom neke fudbalske utakmice, se zaista ne reprezentuje ni ne manifestuje srpstvo. To što bi mi to tako voljeli, kao neko kome su prorazi predočeni kao pobede i neko koga sistematski pravi majmunom 50, 60, 70 godina ubedio da to tako treba, zaista bi valjalo da stavi malo prst na čelo i da shvati da to tako ne ide. S mojeg aspekta, ako mene neko pita, meni je veći Srbin i veći ambasador moj stočar sa Zlatibora koji čuva ovce, ratar iz Vojvodine koji me hrani, neki pošteni sveštenik, duhovnik koji se moli za moje dobro, majka 9 dece i majke 9 dece kojih ima nekoliko u Srbiji, veseli rudar koji radi od ujutru do uveče u rudniku i u ekstremnim uslovima izvlači rudu, radnik iz fabrike koji plaća porez i hrani svoju porodicu i tako dalje i ćuti na margini i ne javlja se nikome, su opet za mene ili neki kvalitetni slikar, muzičar ili ne znam neko peti, opet je ili vojnik koji me brani da mogu bezbrižno da spavam sa svojim detetom i da ne strepim da li ću sutra da prekostanem, su ipak s moje perspektive i moje tačke gledišta, nažalost, dragi moji Srbi, ipak veći Srbi iz moje vizure nego što je neko ko se bavi sportom. Žao mi je što vam razbijam vaše iluzije, što vam ljuljam Sneška ili Drmanka Veščić, ali jednostavno to je tako. Mi smo ljude koji su gubili udove na frontovima zamenili za sportiste, jer to tako nama treba i to tako su nas ubedili da treba da uradimo. Da li smo mi zaista normalni? Navijaj ti za Hrvatsku slobodno i grli se s Modrićem i sa Džekom, kad Zmajevi pobeđuju i tako dalje. Ja nijednog trenutka ne želim da umanjim ničiji uspeh. Čak i ono jeste uspeh što je Bosna uradila. Kakav fudbal igraju koji ovi naši beđaci, mogu ja 44 godine slobodno skinem i da šutam loptu i da dokažem da umem da igram. Ako ne umem da igram, bar sam dovoljno borben i teško podnosim poraz, pa će me sigurno neko držati na terenu. Sve to stoji, ali opet je to jedna trivijalna stvar. Kroz tu jednu trivijalnu stvar nama, Srbima, se ponovo proturaju određeni ideološki i politički koncepti i pojedini narativi koji su nas u prošlosti poprilično koštali, a ako se samo još jednom takav koncept ponovi, nas više biti neće. Tako da, možete slobodno da ostavite to, meditirajte sa Pepom i tamo, ne znam šta, i letite sa jogićima i to ja zaista nemam ništa protiv toga, ali to i pravoslavlje ne može jedno s drugim, ili kako ove naši sveštenici i duhovnici kao, pa može, vozimo se na ekonomiju, pa vozimo se na ekonomiju. I tu moramo da napravimo distinkciju kad se u kom momentu implementira i premenjuje ekonomija, pa ne može baš u svakom trenutku, kad tebi padne na pamet, kad se tebi neko sviđa, kad nekog možeš da se ovajdiš, ti se voziš na ekonomiju, pa i to, brate, ne može tako. Moramo nešto i u pravoslavlju naučiti, ne možemo se voziti sada na neke nebulozne priče. Ali dobro, neću da dužim s tim. Znam da ove moje reči će se protumačiti nekako kao neki šovinizam, rasizam, nacizam, ali prosto tumačite kako hoćete, sve je danas pod slobodne interpretacije, slobodne vizije određenih stavova i ništa novo što ja već nisam doživeo prošlo, kroz sam prolazio kao mlad momak i sada u nekim srednjim godinama i što ću prolaziti verovatno kasnije u nekim ozbiljnijim godinama. U međuvremenu, nama određeni političari, koji su bili deo sistema i dalje su deo sistema, pričaju priču kako su se odjednom pokajali, to pokajanje, to strašnu verziju imam prema tom terminu, užas, on se pokaja, on je shvatio da je pogrešio. Pa što bi jedan Nazor političar koji je bio kandidat na izborima i tamo bio i skupljao mu SNS glasova i ne znam nija šta i potpise, je rekao, pa imam pravo da pogrešim, pa imam pravo na ovo, pa kako čovječ imaš pravo? Pa čemu si misli s tim mali, bo?
Kako si ti, ču imam pravo? Pa ako si ušao već u tu priču, kao što se zove politika, pretpostavlja si predisponiran da vidiš neke stvari. Ili si do te mere bezobrazan, pa nas muštraš na istu priču i praviš majmunima. I dokle više da se mi pecamo na on, znate, on je 14 godina, šta i više, na vlasti, blizak je svim strukturama, blizak je ljudima koji su potpisivali sporazume, dok se zemlja raspadala i raspada, on kao sad odjednom i on opozicija. Kome je opozicija, dragi brat? Kao mene ne zanimaju pirove pobjede, mene zanima budućnost omladine. Pa kad je omladina dobijala otkaz, je te to zanimalo. Kad su ljudi ostali bez posla, kad su sudski izvršitelji isterivali iz kuća, kad narod imao šta da jede, kad je kupao hleb na komade, je te to zanimalo. Kad su se firme prodavale u bescenje, gde si bio? I kako je moguće da jednom ta neka opoziciona televizija, baš tog momenta tebe zove da te ugosti po opoziciona televizija? Čega si ti, prijatelju, dragi, opozicija? Zoveš osobe svakodnevno i to nikome ne upada u oči koje su pripremljeni za reciklažu. I koji sutra treba da budu okosnica nekih promjena. Kojih promjena? Kako je moguće da su nama isti ljudi pasiraju kao na političkoj sceni Srbije i da se mi dalje na istu matricu pecamo? Znate, ja sad ceo život živim ko normalan čovjek, sad kad s tebe vidio jednom sam poludio, sad i to i ovdje. Na. Ceo život sam bio tu, nadao sam se da će se neko tu nešto promeniti, a eto, posle 15 godina kad sam video da se više neće promeniti, kad se hapalo, sad više hoću da budem opozicija. Ma kako da ne? I ja sad treba da proverujem da to nije u talu, to nije u dogovoru, to nije s ovim, to nije s onim. Dajte ljudi, manite se više te priče. Uporedo s njim koji piše tužno patetične govore tamo, za koje se pale široke narodne mase, aj pokaj, aj shvatio, aj video, odlično, on ih najbolje poznaje, on će da ih razori, da ih razbije iznutra tamo sa nekim koji su bili ministri zdravlja, koji su pokrštavali vanzemaljce time što su govorili da su oni, ne znam, ljudi s pravim očima vanzemaljci, tako dalje i tako bliže. Sad imamo i nekoga koji je isto deo sistema, a se pobunio, znate. Možete da budete u visokoškolskom obrazovanju, samom vrhu i samom vrhu hijerarhije, a da niste deo sistema. Pa da li je moguće? Pritom, visoko obrazovana ličnost koja svaki put, svaki govor čita. Da li to prvo nekom upada oče? Evo meni to prvo palo na pamet. Kad sam gledao Užicu čita, evo juče čita, pre neki dan čita. Da si ti u stanju kao neko ko je rektor da sastaviš, da iz glave kaš 5 rečenica. Pa mene da pobodu bilo gde, ja na boćanje da me dovedu da pojma nemam ni o čemu, pa brate dragi, ja bi sklopio 5 rečenica. Iz glave bi ih sastavio bez da me iko išta piše. Pritom upada UKP, hapsi, maltretira, tuče. Tebe tuče, ne da ti ideš u klozet, ali te pušta da držiš na balkonu govor. Gde je naravno viče na Aksios, Dostojan, evo ga novi predsjednik. Tebe smo čekali čitav život. Ti ćeš da nas predvodiš metiljaviji od onog mutavog predsjednika koji živi s mačkama. Pa da li je moguće? Koji Susgredi nije tako prezivao, nego je promenio prezime da bi se široke narodne mase popaljivale. Ali nije on više bitan i on se sklonio. Tako će vjerojatno i ovaj odraditi postupak, će ga skloniti. I negdje će vjerojatno s macama da se druži iz ko zna kim. Da li iko razmišlja ovdje svojom glavom? Da li ima jedan Srbin, kaže, dokle da nas rade ko volove? Drži govor, a čovjek koji je pre par meseci rekao, pa da mi ne rušimo ni sistem, ni ništa. Mi samo autonomija univerziteta, samo da ovaj uradi ovo, samo ti da on poštuje volju građana, da poštuje volju onog. Ko je ovaj što je rekao Pirova pobjeda, pa sam rešio pređem na stranu omladine. A znači da Vučić nije pobedio po njegovim rečima Pirovo, da je sve sam pobedio, on bi dalje bio tu. Ja bi zaista voleo da se ovo dešava nekom drugom. Što kažu maratoncima, krivo mi što ste moja deca, ne nekog mog neprijatelja. Ko je sama živio, ni pakao mu neće teško pasti. Ja bi zaista voleo da sve ono što nas okružuje i što se nama svakodnevno dešava,
se dešava, ja volio da je ovo sve sam i sam. Da ja ustanem, kažem, i da se onako skinem znoj iz čela, kažem, ne dešava se nam. Nažalost, dešava se nam. I prave nas bravovima, jer mi očigledno smo bravi. On drži govor, oni aplaudiraju, histerišu dole, tresu se. Ovaj mu pumpa rating, ne može da nađe opoziciju. Ne može čovjek nađe, evo ti budi. Ti, on kao radi nezavisno. Onakav lik u stanju da radi nezavisno. Da vi stvarno neko veruje u ovoj državi da je neko, da onakvi kalibrovi mogu da donesu nezavisnu odluku bez da nekog nešto pita. A pre toga drži, ni uz stanju glave da kaže 5 rečenica. Na bilo koju temu. Isprašena mozak. Jao, divno, jedva čekam izbore da pobedimo. Pa i pod ovim izbornim okolnostima, i pod ovakim, i neko on kontroliše biračka mesta, samo nama, daj. A onda ćemo, kad nas raznese, onda ćemo da izađemo da kukamo i da plačemo. A kad neko drugi strane, kad pa pobedit će vas, kaže, pa ti si za njega. Ako si objektivan, ti si za njega. Kad sam objašnjavao kako bolje radi kampanju od nekog drugog, ja sam ispao da sam za njega. Kad sam objašnjavao koncept interakcije publika, on, opet sam bio za njega. Ne možeš da izađeš kao kontrateža nekom, a da ništa nisi ponudio kao plan i program. Zbog čega ja sada treba da se odlučim da budem za tebe, šta ti to meni nudiš? Šta, ko što je Tadić nudio, ne znam, 800.000 radnih mesta, ne znam, 5-10 milijardi direktnih investicija, ulazak u Europsku uniju, te fantazmagorične priče i tako dalje. Mislim da i to se neko ne peca, ja ne znam. Slušali smo mi to zadnjih 35 godina, zanimljivo obećanje. Ovdje nema ništa, nemam plan, nemam program, nemam strategiju, nemam ništa jasno definisano zbog čega bi ja sad bio negdje. I čudim se, a ubeđujem javnost kako mi je neko drugi kriv što sam izgubio. I onaj govor juče, ja sam nešto do pola, ne mogu da pročitam, prosto nemam ja toliko strpljenja, nemam ni volju, nemam ni slobodnog vremena na kraju kraja. Ono što sam pročitao i što sam letimično prešao, zaista meni je odmojilo muka od onoga. Ne, meni začu da mu neko ušao unutra pa napisao je, potvorio onako artiju, pa evo ti pa čitaj. Jer ovo je nekako komplementarno sa tvojim senzibilitetom, evo ti pa nati, pa ponavljaj ovo što ovdje stoji. Jer Srbi ne razmišlja mnogo, daj mu ovo šta hoćeš i on nema verovatno čime više da razmišlja. Čim tamo veruju Goate i posljednji ambasadore i veruju u visoko i veruju u dendroterapije i tamo ne znam ja u Pepe i šta sve, i da se neko posle 20 godina vladavine setio da se bori za moje interese. Što ne bi verovao i da može čovjek da bude u visokoškolskoj ustanovi, a da je van sistema. Što ne može da veruje? Pa može. Jer vi mislite stvarno da možete da budete u sistemu opiljujete državu. A sad nemojte meni da odgovorite. Ko što ja stalno apelujem da ljudi uključe mozak. Nemojte mene. Sebi stanite na ogledalo kad krenete na posao, kad uđete u automobil, u tramvaj, trolejbus, autobus, bilo gde. U rikšu, već čime se vozite kombijem na posao, nije ni bitno. Ili u pauzi na smeni, ili dok radite za strugom, na njivi ili negde, razmislite. Da li je moguće? Pa nije moguće. Pa kako mislite onda pomoću toga da nešto osušite? Kako mislite? Ili onim raspevanim cvetićima, neurotičnim i histeričnim. Deci koja ne zna gde bije, a hoće da suši nešto. Pritom ne znamo ni koju alternativu nude. Otkad su to deca, predvodnici, bilo kakve avangarde i bilo čega u društvu. Ja ne kažem da nije bilo nadarenih ljudi u prošlosti mladih. Komandant Ivandeje su bili po 20-23 godine. Đorđe Stratimirović 26 dobio odlikovanje Petra Petrovića Njegoša. Cetinja mu je direktno posle Obilića medalju. Nije da nije bilo. Rastko Nemanjić i tako dalje. Nije da nije.
od srednjeg veka pa na ovamo kad posmatramo kronološki, bilo je sjajnih ličnosti, ali bude, ne znam, pri vojsci bude možda 5, 10, nekih bude 50. Slikar bude 1, 2, glumac, ne znam, ovakav, vladar 1, 2. A te ti stavljaš u isti koš, ne znam, 100.000 ljudi i njih stavljaš u egalitaran odnos da su oni svi toliko hiperinteligentni, hiper sposobni da prosto nema razlika u nijansama. Pa kako je to bre moguće? Čekaj, i onaj najluđi predvodnik ideje o egalitarizmu ne može u to da poveruje. Pošto Srbi se pale na egalitarizam, prosto im tu priču, pa može, no. Svi smo jednaki, ma kako da ne? Pa telo ti nije slepče jednako, kao da budeš ti jednak s ne znam nekim. Ruke ti nisu jednake, grudi ti nisu jednake. Sam stani na ogledalo, nisi 100% simetričan. To je priroda tako podesila. A da budeš ti tamo jednak sa 50 balavandera koje ne zna gde bije. I skače tamo ko šamani indijanski i vudu vračevi oko ne znam nečega i očekuju da će da promene državu. Pa neće moći. Sa kim? Sa kim? Sa politbirom i recikliranim političarima. Ili možda sa goatima. Ko zna. Ja ne znam šta sve može da nam servira određena klika ili određena služba da ne bi nas ubedila da to tako treba. Mi ovde živimo odavno u Matrix sistemu koji je fino projektovan za nas biomeze. Da eto, pave se tako papci pa poturim priču, oni se pecaju na sve. Uradiš lepo kampanju, gurneš 1, 2, 5 novinara i novinskih agencija i samo gruvaj. A ovde se pamti do četvrtka, brzo se zaboravlja ko je s kim ga gde i šurovo. Jer nas je DOS kupio, pa kupit će nas i neki drugi. Da će se drugi DOS, koji će istu priču nam prospe. Neće se zvat DOS, zvaće se ne znam kako. Ne ismislit ćemo i tu ime. I onda će i kad dođe na vlast da se zove DOS. A mi ćemo da poludiramo, kažemo, samo kad smo skinuli. Samo kad je pao s vlast. Samo kad je otišao. Pritom i to je upitno da vi u stanju morat će sam da abdicira. Nešto će morati da pogura da bi izgubio. Teško da ovi imaju kapacitet mene da pobede, a kamo im nekoga ko je ceo život se pripremao samo za to. Što ja i dalje tvrdim da bi mene pola kandidata bih postidio kad bi rešio da se stvarno bavim politikom. Ne znam što sam ja nešto sjajan i što sam ja grandiozan lik, do te mere svi kompromitovani, prosto može da ih pobedi kogod hoće. Jer ne postoji niko nema neku crnu mrlju iza sebe. A radne aktivnosti su im da ne pričam. A i još radne navike. A staža pucaju. Tako da evo, braću Srbi, dalje vi čitajte govore, plačite, naričite, aplaudirajte, vičite Aksios, Dostojani, naš novi predvodnik, promena, samo ja ne znam kojih promena. Neće nas primiti u Evropsku uniju, odmah da vam razbijem jevu. Nećete primiti niko, nikad, nigde i to je kraj priče. To podvucite to već jednom, ostaćemo margina ljuta Evrope i sveta i kraj. Možete vi dostojati tamo sa njima, to će vam biti tako. I moliti nekoga da vas ponovo vlada nad vama, a da ga samo zamolite. Ako si uzimao u ovih prethodnih 20, ajde molim te kad te vratim, samo malo manje uzimaj, malo. Možeš meni nešto da ostaviš. Ma da imaš dovoljno za sebe, a ostavi samo malo meni. Nisam ni ja grbao, majku. Žali Bože ovakvog naroda. Ništa. Hvala na pažnji, hvala što podržavate moj rad. U petak je naravno gost Milina Dorić. Pričat ćemo o brojnim temama. Smatra da kompetentnija ličnost na određena pitanja ne postoji u našem političkom i javnom diskursu. Za Milinu ću dati, kao što sam svakog mog gosta dajem određenu najavu, imam određenu vertiru, tako će i Milina da dobije adekvatnu vertiru koja zaslužuje i koja pripada. Ono sve što mi mislimo svakome ja i kažem, prosto ne umem da se foliram i ne umem da lažiram svoja osjećanja, tako je kako je. Moja facijalna ekspresija i moj model izlaganja i
moja mimikrija ne mogu da sakriju ono što zaista mislim. Tako će biti u petak i nadam se da će gledalci uživati u razgovoru sa Milinom. Hvala na pažnju još jednom, hvala što podržavate moj rad i vidimo se u nekom od narednih videa. Doviđenja.